18. godina Božićna škola, prelepo zaista, stvarno nemamo više reči hvale da kažemo za ovu manifestaciju. Najpre o školi karatea, karate klub Proleter, ja pretpostavljam da je to jedna od prvih, sigurno i od prve godine, evo 18. godina za redom. Kako si zadovoljen ovim ovogodišnjim polaznicima? Ja sam prezadovoljen, upisali su 15-20 novih članova, a ono što je meni najlepše, što su mi pomagali Uroš Mijalković, sada je tu Marko Rajković sa svojom decom, i već se smenjuju generacije. To je ono što sam ja pričao. Već sada učesnici prve škole sportova postaju roditelji i oni dovode svoju decu. Energija je u cijelom gradu, kao što vidite kad Božićna škola sportova krene, grad se probudi, prodiše, sad sam bio na klizalištu, tamo je 50-ak dece na plivanju. I stvarno se osjeća ta pozitivna energija, u svim objektima puno je dece sa strane koji su se upisali, čekamo sneg, malo je palo na plenarskom domu, ali sve u svemu, kao što vidite, prelep ambijent, ja sam najsrećniji pre svega kao trener kad dođem u sali. I to je ona ideja što sam rekao i na otvaranju Božićne škole sportova. Mi smo pružili deci mogućnost, ne kroz sajam sporta, ne kroz štandove, nego da deca ovde dođu, probaju atletiku, probaju ritmičku, probaju karate i otprilike probaju 10-ak sportova. Sada je na trenerima, na klubovima da zadrže djecu. Mislim da tu malo fali, ali ono što smo mi kao grad uradili, mi smo djecu doveli i sada je na klubovima da kad dete se opredeli za sport, da to dete motivišu i da ostane da trenira. Organizacija je odlična, pretpostavljam da su svi termini popunjeni, da svako ko je konkurisao dobio je negde termin da organizuje, a ovaj uslovi su idealni. Pa jeste, otprilike smo hteli da ta velika sala nekad bude i za te početnike, da ne bude samo za prve timove. Bilo je puno problema oko rasporeda, 70 programa, verujte mi, dva dana smo gledali gdje ćemo koji program, u kojoj sali, sve to, mogu da kažem, stvarno pod konac. Malo pre sam dobio slike, čak i u mlekarskoj školi, rekao sam škola Slavskog kolača, škola pekarstva, škola tkanja, za onde koji ne voli sport imamo i nesportske programe, tako da je za sada sve u najboljem redu, čekamo samo skijenje, otprilike imamo veliki broj zainteresovanih. Ako ne padne sneg na plenarskom domu u petak, planiramo, ako Bog da, da odvedemo decu autobusima na Babin Zub. Tako da je, hvala Bogu, ovoliki broj deca, ovakva organizacija, verujte mi da je strašna organizacija. Od samog rasporeda, od samih anketa do sada ove neposrednog rada. I kažem, ovo za sada odlično funkcioniše, sada klubovi treba da prepoznaju ovu priliku. Kada im dođu deca nova, upisali se, to je bogatstvo i zato pravimo ovu školu sporta, da ih motivišu treneri da ostanu i da se opredele za sport koji vole. Želim ti svu sreću u daljem radu, uspeha, evo da ovi osmesi su najbolja potvrda celog tog rada i truda koji se ulože. Hvala. Za sada se igramo, a mislim, tako su krenuli svi ovi naši najbolji sportisti, verujte mi, kroz Božićnu školu sportova, kroz igru, kroz meha, za vrhunske rezultate će već oni sami da odluče.